Društvo, lovu sam spremio, uporno spremio, idemo da vidimo na buvljak šta ima. Nadam se da ćemo danas opet nešto naći, pa da snimimo video o tome. Idemo da vidimo šta ima, vreme je perfektno ovde, perfektno. Boga mi i gužva je tu, pogledajte odande, pa skroz ovamo. So, komm, ich muss laufen. Das ist eine Kleinigkeit. Ja? Ja, gut. Das muss ich immer tun. Ja. Aber ovo ti je nula, ventilator, ovo ti je samo ventilator, ladni. Ventilator, ja, to ti je ladni. Ajde kao met telefon proberen. Mache ich Ihnen einen Sonderpreis. Ich habe leider nur noch die Sachen aus der Hausräumung von der Oma. Das sind praktisch die Sachen noch erhalten geblieben sind. Ja. Ko je koma skumpol? Staan fake. Jo, pa što? Pa zo? Ich brauche dann eine Seite in Zoll, weißt du? Der liegt nur, aber so passt er richtig gut alles. Zoll. Regarde si elle est en bon état. À ton avis, on dirait, elle est pas un peu, c'est pas une chantier.
Das ist ja gerade eigentlich das, dass die was zu tun haben Wo komme ich auch auf Anime, ist auch Manga, wo du von hinten nach vorne löst, nicht du? Nicht du? Nach Niveau. Tschüss! Warum bist du nicht geschieden? Was möchten wir uns alle? Aber wo rein? Karton? Karton, ich gebe Karton. Komm mal Karton, Papier. Lass mich sein. Da ohne. Wie viel? 2. Ja, ich habe so wenig Augen. Ja, je pense que... Društvo, trgovina je pala. E sad idemo na drugi buvljak da vidimo ima li tamo šta god, pa ćemo da vidimo šta smo mi to kupili. Nije nešto, ali za super cenu.
Društvo, ovako još nije bio pun. Znači, vreme je predivno, jest malo toplo. Sad će imamo 24 stepena, nije nešto ekstra vruće, ali ovako još posjećeno nije bilo. I od strane kupaca i strane prodavaca. Tako da, svašta ima i uvijek nešto za nekog. Sreo sam jednog fana, ovog puta ga pozdravljam. Zanimljivo je, došao iz Aherna, ako se ne varam, što je jedno sigurno 40 km odavde. Da li to zahvaljujući mojim videima ili je usput, ali evo, ispozdravljali smo se. Op, samo malo, ovdje moram da skrenem. Hoću da kažem, kupio sam neke stvari, nije nešto wow, ali evo da imam content, što bi rekli, da imamo šta da snimimo. Možda, opet, što kažem, možda sam bacio pare, ali sve to sitno na 2 eura. Danas nije bilo po 1 euro, nego po 2 eura, ali ajde kažem, kupio sam jednu Fidovu sklopku za 2 eura, što je stvarno bagatela. Ok, polovna je. Možda ćemo snimiti neki video o tome kako radi Fidova sklopka, a možda to snimim za onaj moj drugi kanal. Uglavnom, kupio sam neki držač za monitor, zvučnik ili ne znam šta. Verovatno će meni služiti da mi drži laptop kad radim live, ili kameru ili tako nešto. To je kao neka ruka za isto 2 eura. I kupio sam neko pojačalo, to jest pretpojačalo, antensko pretpojačalo, ali meni se čini da je to za kablovsku televiziju, ali isto tako za 2 eura. Tako ništa, bit će neke elektronike. Mislim da se možda to možda služi kao antensko pojačalo za radio stanicu, za neki KT ili tako nešto, pošto piše da je, ne znam, od 5 MHz pa do 800 MHz. Vidjet ćemo. Za nešto će služiti. I kupio sam jednu staru Aservagu. Vidjet ćete, već sve ću ja to pokazati. Idealna za restauraciju. Ja volim te stare alate, tako da ovo mi je onako, ne da ga koristim, nego više radi ukrasa. Tako da, društvo, idemo na drugi buvljak. Čuo sam od jednoga da izgleda ima i na drugom mjestu, tako da to je samo jedno 2 km od prvog, pa idemo da vidimo šta ima. Ajmo tamo. Društvo, nažalost nema ništa. Ovdje gdje se država buvljak je danas pijaca neka, tako da na pijacu nećemo ići, zato što me povrće ja ne kupujem ovdje, a i na pijacama u Njemačkoj je mnogo skuplje nego u prodavnicama, zato što je to kao bio, kao domaća proizvodnja, pa su cene u nebesa. Ali ajde, razumem ja te poljoprivrednike ko će u Njemačkoj raditi za neku siću, jel? Tako da i cene tih proizvoda su ogromne. Naspram, kažem, Lidla i ovoga, ne sporim da su kvalitetnije, ali nemamo baš novca za bacanje, tako da ništa, idemo kući pa se vidimo za 5 minuta, to jest za par sekundi. Društvo, setio sam se, treba da svratim u Aldi, da vidim, da kupim nešto za kuću, a usput možda ima nešto od alata, idemo da virnemo. Kao što ste vidjeli, pazario nešto malo, bit će punjena paprika. E sad,
od alata jako slabo, vidjeli ste ima neki burgija i ona brusilica. Jetzt das Wichtigste vom Radio Regenbogen Verkehr. Ona brusilica na akumulator, mala, malecka, ali možda je zgodna, možda je okej. Nisam zapamtio ni cenu, vidjet ćemo u videu ili vidjet ću kad budem montirao. E sad, što se cena tiče ovako prodajnih u Aldiju, onako, što kaže za Nemačku nije to mnogo, ali možete uporediti sa svojim prodavnicama tamo. Ukupno je koštao 22,64, znači 22,5 eura, ajde da kažem. Paprika ta nije toliko skupa, 80 centi, ako se ne varam, pola kile. Naravno, znam da je kod nas dosta jeftinija, ali ovdje paprika bude i po 4 eura kila, tako da sam kupio za 3 eura, 3 nešto, 2 kile. Biće dovoljno, verovatno. I meso, vidjeli ste, košta oko 6 eura kila, mleveno. I mlijeko je oko eura, malo ispod i tako. Idemo kući da ja vama pokažem šta se ja na buvljaku kupio. Bio sam ubeđen da sam kupio Fidovu sklopku. Ja kupio nešto sasvim drugo. Ne mojom greškom, nego sam držao Fidovu sklopku i smišljam šta ću, kako ću da snimim video. Ne znam je li dobra, nije dobra, ali nije u lošem stanju ovako na prvi pogled. Čovjek ima mnogo stvari od elektrike, tako da ne verujem da je to skidao neispravno, jel? Nego uz to gledam još nešto i na kraju nađem nešto bolje, a Fidovu sklopku ostavim. A totalno sam zaboravio, mislio sam da sam uzeo nju. Pogledajte, kupio sam, to je zapravo transformator, napajanje koje se montira na šinu i ima napon od 8 volti, ako se ne varam, da, ima napon od 8 volti i napon od 12 volti, s tim što je 8 volti 0,4 ampera, a 12 volti je 2 ampera. Tako da ekstra, mislim da će nam to koristiti kad budem nešto radio i da mi bude stalno napajanje negde u razvodniku struje gde su osigurači, tamo će doći to napajanje. E sad, da vidimo dalje. Inače, platio sam 2 eura. Onda sam kupio ovo, pogledajte. To je ruka, zglob, koji se montira na zid, ovdje valjda se kači monitor ili šta već. Mi ćemo verovatno montirati neku policu za laptop, pa kad ja snimam ovdje live, da mogu ja to da primaknem, posle da to sklonim da mi ne smeta. Tako da, ili će doći monitor ili nešto, na to će doći, ili naravno, možda namestim i držač za kameru, pa kad budem Canonom snimao, da mogu fino da pomeram levo desno i da približim. Isto 2 eura. Sad pogledajte ovo, raritet. Ovu vaservagicu, ispravna, znači ispravna, ja verujem da je stara 100-tinjak godina. Ima čak i piše ovdje nešto, ali sad se ne vidi, moram to dobro očistiti. Jednom, kad uvatimo vremena, to ćemo da restauriramo, da to lepo, fino prešmirglamo, da iskontrolišemo ovaj mesing i ovo tu sve okolo je mesingano, da to ispoliramo, da napravimo da bude vaservagica ono vrh. Isto 2 eura i kupio sam još nešto. Pojačalo što sam govorio, pogledajte. Piše da je to Versteker, to je zapravo pojačalo za CATV, to je verovatno kablovska televizija, da, piše kabel BV, tako da ali piše da pojačava od 8 do 862 MHz i to 22 decibela. Pa vidit ćemo, nešto ćemo raditi s time, ovdje mu je napajanje, tu je pojačalo, ima napon za napajanje i naravno ima 2 konektora za kablove, ulazi i izlazi. To je to društvo. Danas toliko, potrošio sam 9 eura. Inače sve po 2. Ja pitam čovjeka da nema torbu, da ima. I dade mi torbu, ali kaže euro. Ajde, dobro, daj euro. Tako da sam potrošio 9 eura.
Mislim da se isplati u svakom slučaju. Verujem da ovo napajanje nije ispod 20 eura. Tako da, toliko za ovaj put. Vidjeli ste kako je na buvljaku, neko mali kadrovi, ali toliko koliko. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!